brzo, efikasno, korektno, profesionalno. Izvođenje završnih radova u Vršcu i okolini. Firma Agaton. Bavimo se adaptacijom i rekonstrukcijom stambenih objekata, kuća i poslovnih prostora. Radimo sve vrste molersko-farbarskih radova, gips, spuštene plafone, demit fasade. Koncept našeg rada su zadovoljni klijenti, a to postižemo dobrim odnosom cene i kvaliteta usluga. Telefon 060 558 1588. Sve što zamislite, mi možemo da uradimo. Poverenje je naš simbol. Agaton.
Снимешь.